Ne znam otkud taj odnos između njega i Milene, ja ne znam otkud to, brate. Oni se druže gore od... Gdje se druže? Kako se družiš, brate, tako prisno s nekim... Družiš, imaš nekog, brate, nema prisnoga druženja, brate. Pa, brate, možda budeš ono dobar, a te ponekad izagrojiš i baciš pet i nasmiješ i porazgovaraš i sve nisu to. Nisu svi isti, jebi ga. Da li su... Nismo svi isti. Šta da li je Janjuša on s njom ljubavio, brate? A? On je s njom ljubavio, ja da ne bio. Gdje je ljubavio? Mislim, ljubavio, kako što da kada nazovem to? Misliš da su bili bliski? Pa bliski su mnogo bili. I Milena je ta koja treba da ustane i da kaže na čemu su. Ja ne vjerujem da su imali oni nešto više od... Jer tu je i Milena jednako... Sanji i Milena. I Milena odgovorna kao je on, treba da iskomentariše. Iskreno ne vjerujem. E, Milena tu treba da kaže... Zatvori, molim te, od komaraca. Ođe ti je toplo unutar sauna, brat. Pa kako, objasni na čega? Pa, od šklime. Kve? Ne radi, ugašeno. A va. A no? Pa bio duvam je ovo. A brate... Čovjek je shvatio da može nešto da sjebe. Milena treba da ustane i da kaže. Nema on iskustva za ovo, ja se sjećam. No. Ja, brate, njega vidim u meni u zadruzi tri. Jel? Kunem ti se. Vidim njega u meni. Nema tu, brate, šta? Da se filozofira. Vidiš sebe u njemu. Ti voliš nekoga najviše, ja svoju ženu volim najviše na svijetu. Ali vidim da bi ga stavio. Da, da. Da mogu da odem u problem. Omaklo se. Kontroli. Jer ovaj prostor je ovdje bolestan, brate. Jel me kapiraš? Ovo je bolestan prostor. Ovdje sam više vremena proveo s tobom nego svojim rođenim bratom zadnjih 10 godina. Da kapi, ljudi, ovdje je zajeban ući oženjen, to moraš da shvatiš i u vezi. Iako si još malo u pričama da voliš malo ovo da si ga lomio, ma možeš slobodno da se slikaš. Ne može druže 9 muškaraca oženjenih ušlo, svih 9. Se nagrdila. Da. Vidim njega u sebi gdje sam ranije vezem se za nekoga tu, i vidim da to nije to. Mene sad u suštini boli kurac, ja totalno sam sad lagan, ali ti pričam kako je bilo u zadruzi tri. Veruj me. Ista priča. Svi mi krivi, drugi. Ja nisam kriv. Kurac. Vidi se to. Ne kažem ja da je on bio zaljubi, možda on se zaljubi, ali... Ma ova ga ostavila, bre. Nego je možda... Ne kažem i volim te, ni ništa, ajde kraj. Sve hvala. Ne treba da ga on to napravi. Ona s njim završila šta ti je bre obrukuje vamo. Mislim obrukuje on ga završila. Ništa nije ni uradio. Ma šta je uradio, nije on ništa. Moj brat, šta ljudi opraštaju sve. Daj ti lud, ovo je bolan, ovo je... Ništa. Cijek, on se ubio ga ovaj prostor zatvoren. A burazi napolju, ja bi neka emocija prema nekoj curi, možda razumeš, a kamo li ovde? A deva, nije on ništa uradio. Meni se vala nije dobro, ali ima ljudi koji se desi i napođe. Ali, prostor ovaj zajeban, ali... Nije, on ništa uradio, strašno da... Nije, ali, brate, on u glavi ima prvi put... Ali bolje što je izašao. On u glavi ima kako li on ovo sad gleda što me povezuju. Uzeo ono što je jutro, ja trčim za njim, Milena izlazi i on kaže puši kurac, kada ona kaže teraj se u kurac, više nisu progovorili, on se iznervirao što mu se Milena tako više nije obraćao, ali izašao. Taj dan je ono... On je, bre, top izrazbi bio, vjeruj mi. Onda je ostao ođe. On je, bre, dobar, bre, lik je dobar, bo, nego je... Janjuša onda je ostao ođe. Kralju. A to se ne zna, to ćemo... Gdje on, bre? Ko zna možda dođe? Ko? Šta je rekla? Te si gubiš kao... Bože mi... Gubila da ćuti, do stop, razumiješ? To šta se gubiš? Mislim, okej, slušaj šta drugi kažu, ali... Na ćemo po pola? Ne, pojedi, brate. A batica? A? Možda i ostao i petljao dalje nešto sa mnom.